serija je svoju dramu ili crnu komediju kada je napisao sa zadrškom ponudio javnosti. 150 godina kasnije Smrdiće, Šerbuliće, Žutilove i Zeleničke prepoznajemo u nama i ljudima oko nas. Reč je o konceptu vrlo snažnom, vrlo precizno definisanom i vrlo ozbiljno scenski artikulisanom u svim segmentima. I kad je u pitanju rediteljski koncept, ali i kad je u pitanju rešenje scenografije, kad je u pitanju kostim, a o scenskom pokretu neću ni da govorim, on je prosto elemenat, jedan od najbitnijih elemenata rediteljskog čitanja ovih rodoljubaca, kako je to učinila Sonja Vukičević. Sonja Vukičević na sebi jedinstven način govori o tome da rodoljubci ponovo jašu kroz našu stvarnost kao kreatori iste. Rodoljubci su uvek provokativni, ja mislim da ne postoji trenutak u našoj istoriji kad to nije tekst koji je provokativan. Ovaj komad se mogao raditi tako što bi, ne znam, ono, izvadili gomilu citata naših političara od, ne znam, 90. do danas i u smislu se ništa ne bi promenilo. Znači, potpuno bi, kako kažem, potpuno bi sadržaj ostao isti, s tim što bi možda bila malo drugačija forma. Iako se radilo u neljudskim uslovima, jer pozorište je u rekonstrukciji, glumci su zadovoljni što su deo ovog projekta. Tu je napravljena jedna depersonalizacija glumačka, ali je ona donela jedan poseban kvalitet u ovoj predstavi. Ono što je meni zanimljivo, ja gledam njih sve pre svoje scene i nakon svoje scene. Mislim da su izvanredni, to ćete vidjeti, izvanredno uvežbani, izvanredne jedne kolektivne dobre energije i to je zaista dragoceno. Premijera Rodoljubaca je 15. juna na sceni Pera Dobrinovića.